Opština Bečej priprema novi akcioni plan za ravnopravnost. Prethodni strateški dokument je istekao krajem prošle godine. Lokalna samouprava ima zakonsku obavezu da za naredni dvogodišnji, odnosno trogodišnji period kreira javnu politiku sa merama i aktivnostima koje će doprineti unapređenju položaja najpre žena sa akcentom na žene sa sela i marginalizovane žene. Podršku opštini Bečej u izradi dokumenta i ovoga puta pruža ekspertkinja za pitanja rodne ravnopravnosti Biljana Maletin. Čini se da je sada u nekim delovima proces lakši, zato što smo u jednom delu već prošli. Dakle, prošli put smo bili u seoskim sredinama, napravili smo lokalni akcioni plan, on se stvarno realizovao i sugrađanke i sugrađani u određenim sredinama, ne u svim, sigurno su imali prilike da učestvuju u aktivnostima, da vide nekakve benefite iz programa. I u tom smislu je lakše. Lakše je i za lokalnu samoupravu koja je prošla jedan ciklus, provodila program, zna šta je očekuje. Svima nama zajedno su koraci poznati i u tom smislu je lakše, naravno, znamo tačno kuda idemo. Ponovo razgovaramo sa seoskim ženama, dakle u seoskim sredinama, radimo anketu ovoga puta i sa ženama i sa muškarcima, uradili smo zapravo, jel? Provodimo istraživanje. Gledamo detaljnije podatke, zato što sad ima mnogo više podataka zvanično dostupnih nego što je bilo pre 4-5 godina. Međutim, ono što je komplikovanije i složenije je kontekst u kome živimo. Dakle, složenije je, siromašniji smo svi zajedno, ima mnogo više izazova, izdvajanja države za različite servise od zdravstvenih usluga, centara za socijalni rad, obrazovanja nisu se povećale, naprotiv, prosto nekako je u celoj zemlji, ne samo u lokalnoj samoupravi, izazov između potreba građana i građanke i onog što nude institucije i što mogu da im pruže je sve veći i veći i to je komplikovanije nego prošli put. Radna grupa koja priprema dokument sastajala se nekoliko puta od decembra. Poslednji sastanak sredinom aprila poslužio je da se sumiraju rezultati ankete koju su popunjavali ovoga puta pored žena i muškarci, kao i da se predstavi šta su to žene sa sela rekle na fokus grupama. Zavod za ravnopravnost polova je u decembru mesecu prošle godine raspisao javni poziv lokalnim samoupravama za dodelu bespovratnih sredstava za ovakav projekat. Mi smo se prijavili i dobili smo taj grant, tako da smo već krajem decembra, poslednje nedelje decembra, smo formirali radnu grupu rešenjem predsednika opštine Bečej i krenuli smo u rad. Biljana Maletin, ekspertkinja iz Beograda, je naša mentorka u ovom projektu. Ona je i prošli put radila sa nama, tako da dobro poznaje ovu sredinu, stručna je za ovu vrstu posla i od velike nam je pomoći da nas vodi kroz ovaj proces rada. Projektni tim činim ja kao koordinatorka projekta i moje dve koleginice koje su predstavnice i nevladinih organizacija koje su inače partneri u opštini Bečej na ovom projektu. To su Aleksandra Bakrač iz udruženja Obrazovni impuls i Ana Ćimov, novinarka portala Moj Bečej i predstavnica Bečejskog udruženja mladih sa kojim sa obe koleginice već dugi niz godina sarađujem i na veliku radost jer smo i istomišljenice oko mnogih stvari i imamo zajedničkog iskustva. Rok za završetak ovog projekta je kraj maja, do kada smo obavezni da uradimo predlog nacrta dokumenta koji se onda šalje u opštinskom veću na saglasnost i na dalju preporuku za prosleđivanje Skupštine opštine Bečej na usvajanje kada on postaje zvanična politika opštine Bečej u oblasti rodne ravnopravnosti. Ovoga puta je naravno veliki fokus na zapošljavanju i zato što grad nema, odnosno opština nema poseban lokalni akcioni plan za zapošljavanje, ali tema je sve teža. Ima podataka koji su zabrinjavajući, recimo da je svega 1/3 odraslog stanovništva formalno zaposlena, drugi ljudi rade na različite povremene, privremene poslove, žene su na selima pomažuće članice u domaćinstvu, nemaju de facto nikakav status, tako da to jesu podaci koji iznenađuju. Zabrinjava porast maloletničke delikvencije u gradu, maloletničke trudnoće koje su se pojavile, a nije bilo u ranijim periodima. Dakle, ima podataka oko kojih treba opština da se dobro zamisli i da dobro pogleda. Dakle, i sve ove potrebe za uslugama koje narastaju, koje su građani i građanke direktno rekli,
jesu za, prosto zabrinuti se. Ono što je tema i što smo videli u seoskim sredinama na osnovu fokus grupa jeste da su se problemi ponovili, da se ponavljaju, da su oni problemi koji su bili pre četiri godine i dalje tu, da ih nismo rešili od nekih koji deluju, neću da kažem banalno, ali recimo psi lutalice, jel, ili bandere, i dalje tu stoje, a neki se i usložnjavaju. To nije dobro, to nije dobar pokazatelj. Jedna od posebnih vrednosti koja se neguje i ovoga puta jeste potpuno uključivanje građana u sve faze ovog procesa. Osim striktne zakonske obaveze, kaže koordinatorka projekta, opština Bečej ima iskrenu želju da nastavi rad na unapređenju politike u ovoj oblasti, jer se time pokazuje svim građanima i građankama da lokalna samouprava vodi računa o ravnopravnosti i šalje se važna politička poruka svima u okruženju, da su to vrednosti za koje se ona i zalaže. Međuvremenu je Zakon o planskom sistemu stupio na snagu, koji zahteva da akcioni planovi, odnosno strateški, sva strateška dokumenta, budu i budžetirana. Tako da ovoga puta ćemo, ja se nadam, to je naš predlog, će ići u tom pravcu koji ćemo uputiti opštinskom veću, da za one mere i aktivnosti koje mi predložimo i koje taj dokument bude trebao da sad drži, da se planiraju sredstva iz kojih će se finansirati te aktivnosti. I sad, to je već deo koji ja nemam, na koji nemam uticaj, pa ne mogu da zalazim, ali recimo moglo bi da ova godina bude kao nulta godina, s obzirom na svu ovu situaciju koja nas je zadesila, ali na kraju nije ni zgodno baš menjati odluku o budžetu tokom godine, ali eto da ove godine uradimo taj dokument, da projektujemo aktivnosti i neka sredstva koje nam trebaju, pa onda u odluci za budžeta za 2024. godinu da budu predviđena sredstva za finansiranje ovih aktivnosti. Ono što je u Bečeju drugačije možda nego drugim lokalnim samoupravama jeste odlična saradnja različitih aktera. Prvo, uspevaju one zajednice koje imaju razvijen civilni sektor i nevladine organizacije i različite druge usluge koje su se autentično razvile u zajednici, udruženja, ženska, različita druga udruženja. To je jako važno, jer lokalna samouprava ne može sama. S jedne strane, takva udruženja, inicijative građanske pritiskaju lokalnu samoupravu i institucije da rade više, ali nekad i pružaju dodatne usluge, dodatne servise. Bečej to ima i meni se čini da je jako dobra saradnja između različitih aktera i to je velika prednost, zaista. Pogotovo u seoskim mesnim zajednicama, tu zapravo male lokalne zajednice dominantno zavise od svojih ljudi i od njihove međusobne saradnje. Ako postoji horizontalna saradnja, onda ima uspeha u zajednici. Mislim da to Bečej ima i da je to drugačije nego u nekim drugim lokalnim sredinama koje sam videla. U prilog tome da je prethodni dokument bio dobar, govori činjenica da su se neke usluge uspostavile, ali da je pre svega lokalna samouprava dobila, čini mi se, i dve nagrade, odnosno podržana je sa dva granta kao primjer dobre prakse. Jeste, 2019. godine smo kod koordinacionog tela za rodnu ravnopravnost i UN Women učestvovali u projektu Koraci ka rodnoj ravnopravnosti, gde smo se pojavili sa aktivnostima koje su bile potpuno inovativne, a to je baš ova pružanje usluga iz nadležnosti lokalne samouprave građanima i građankama. I za to smo dobili nagradu sledeće godine kao primer dobre prakse od strane Ministarstva za državnu upravu i lokalnu samoupravu. I ta nagrada ne samo da je bila prva nagrada, nego ona bila i novčana u iznosu od više od 20.000 evra koji smo onda potrošili u projektu koji smo sprovodili 2020. godine.